Digitalni svet učenici imaju kao predmet od 1. do 4. razreda i tu se realizuju tri oblasti. Znači, digitalno društvo, bezbedno korišćenje digitalnih uređaja i algoritamski način razmišljenja. U okviru teme bezbedno korišćenje digitalnih uređaja, učenici uče kako da zaštite svoje digitalne uređaje pravilnim korišćenjem, održavanjem, kako da zaštite svoje podatke na digitalnom uređaju, šta sve spada u lične podatke, zašto ne smiju da ih deli i objavljuju na internetu, kako treba da reaguju ukoliko naiđu na neželjeni sadržaj ili dobiju neprimerenu poruku tokom komunikacije, uče o internet bontonu. Eto, to je otprilike su sadržaji koji su vezani za digitalni svet i primereni su učenicima od 1. do 4. razreda. Kasnije učenici imaju predmet informatika, tu je grupni oblik nastave, znači učenici se za predmet informatika dele u grupe, po 15 učenika u grupi, i kako bi lakše mogli da pohađaju taj predmet, mi imamo tri informatička kabineta u školi, jedan je sa laptopovima, donacije Ministarstva prosvete, imamo još dva koja smo opremili zahvaljujući Ministarstvu prosvete i lokalne samoupravi, tako da deca imaju uslove za rad u našoj školi. U okviru informatike oni takođe imaju temu digitalno nasilje, gde se provlači sve ovo što sam već rekla. Imamo radionice na nivou škole, predavanja, seminare. Evo, ja ću vam otprilike reći šta smo imali. Imali smo obuku od javnog interesa u organizaciji Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija. Bili smo odabrani kao škola gde će se odraditi ovaj znači seminar Pametno i bezbedno, kao jedan od seminara koji je od javnog interesa za državu. I tu su prošli taj seminar svi zaposleni, ali i neki roditelji i učenici. Onda sigurno ste čuli za platformu Čuvamte. Platformi Čuvamte može da ima pristup i pravno i fizičko lice, može prijavi nasilje, ali u okviru platforme postoje i obuke. Te obuke su takođe pohađali naši zaposleni i roditelji. Tu su obuke, recimo porodično nasilje, bezbedno korišćenje digitalne tehnologije, saradnja policije i ustanova, obrazovanje i vaspitanja u prevenciji rizičnog ponašanja deci i mladih, digitalno obrazovanje, korišćenje IT u nastavi. Eto, to je otprilike da. To. Koliko su roditelji upoznati sa tim? Pretpostavljam da ta interakcija sa roditeljima postoji, saradnja sa roditeljima je izuzetno značajna uopšte u kompletnom vaspitno-obrazovnom procesu. Da li primećujete tu određene nedostatke? Koliko škola može da pomogne roditeljima da se i oni dodatno edukuju i da znaju da prepoznaju problem kod svog deteta ili da ga posavetuju kada se nađe u nekom, da kažemo, nasilnom digitalnom okruženju? Pa evo, upravo sam vam spomenula ovaj seminar koji je stvarno bio nešto što je dobro, jer su prisustvovali i roditelji. Mislim da su u dva navrata dve grupe roditelja bile i predavač je bila Biljana Lajović, inače ona je član tima na nivou države vezano za zaštitu omladine od digitalnog nasilja i uopšteno ljudi i dece, tako da mislim da je to potrebno roditeljima, jer roditelji su nekad zatečeni i sami kad naiđu na neke takve sadržaje, onda ne snalaze se oko toga, previše svojih ličnih podataka, fotografija male dece objavljuju na internetu, jer jednostavno možda nisu upoznati sa tim koliko je to opasno i koliko to nije dobro. Tako da roditelji
roditelji sarađuju sa školom i svesni su da ne mogu decu da zaustave. Nekad se osjećaju nemoćno, pa dođu, ali tu je razgovor koji uvek je konstruktivan i pomogne, znači, i roditelju i detetu, a i nama da razumemo dete i jednostavno mi moramo se razumemo da bi funkcionisali.